i šta je prvi korak koji treba da uradimo. Ako to nismo vežbali, ako nismo radili na tome i ovo što kažete, ako nismo i fizičko, psihofizički naučili, ja ne znam sad neke pokrete fizičke, kako treba da postanem, pa ne znam ni ja, moramo na samoodbranu. Pa moramo to da naučimo. Ovome se radi između ostalog i na kursu. Dakle, ne samo fizičkim pripremama za samoodbranu, već i o tim psihičkim. Na psihičkim pripremama, tako je. Zato što je jako bitno da možete u tim trenucima ne samo da odreagujete, nego da odreagujete i na pravi način. Evo, onda tu dolazimo i na ovaj deo o nužnoj samoodbrani, o neprekoračenju samoodbrane, jer samoodbrana mora da bude recipročna napadu. I ono što je jako važno, izvinjavam se, kod te mere, koliko treba, gde je mera da ne prekoračimo, jer mi ako uradimo prekoračenje, onda smo i mi nasilnik i opet smo u sukobu sa zakonom. Ali da bi znali da procenimo, jako je važna ova mentalna spremnost. Dakle, da znamo gde je granica, da sebe iskontrolišemo. Jer sve impulse u telu, pa i čak i adrenalin i sve ono što nam daje nekad snagu, a nekad oduzima, regulišemo mi sami. I to kada spoznamo mentalnim treningom. Ja ovo govorim zato što sam radila i sa sportistima. I to je jako važna stvar. Dakle, mentalni trening u sportu je nešto što, vi znate, verovatno, koji značaj ima. Ne zauzima to mesto, ali treba da bude prioritet. Dakle, mentalna spremnost je potrebna da neko proceni, da mi znamo, da prvo percipiramo u kojoj se situaciji nalazimo, šta je ono što treba da učinimo i gde je granica da to ne pređe u napad. Da ne dođe do prekoračenja samoodbrane, odnosno to bi posle moglo na sudu da se iskoristi, jel tako, protiv nas. Gledajte, napad je incident. Znači, to nije nešto što je uobičajena stvar, osim naravno kod onih koji se profesionalno bave zaštitama, telohranitelji i tako dalje. Meni malo depresivno deluje da treba da se pripremate za napad, znači da idete, pretpostavljam da vaši trenizi su nekoliko puta nedeljno, da oni konzumiraju, znači, fizičku spremu, treninge i tako dalje. Fizička aktivnost je dobra, naravno, i treba je uvek upražnjavati, ali, kažem, malo mi je depresivno da se vi pripremate za to da li će vas neko napasti. Zakon dozvoljava odbranu i odbrana je sasvim dozvoljena. Dakle, sve ono što je bitno, ovo o čemu sam ja govorio oko prekoračenja nužne odbrane, oko načina kako treba da se radi, to je sve nešto što je zakon predvideo. Zakon ne očekuje, sud ne očekuje od vas da vi poznajete zakon, ne očekuje od vas da vi u situaciji kada dođe do tog povećanog adrenalina, borbe za neki put i za goli život, dakle da vi procenjujete toliko hladno oko svega toga. Naravno, ako imate te sposobnosti, ako ste u treningu, to će biti mnogo lakše, ali načelno zakon to dozvoljava i o tome morate voditi računa. Ono što ljudi sada masovno rade, dakle, to je kupovina tih nekih raznih sredstava koji im omogućavaju lakšu odbranu. To su ti neki biber sprejevi, neki šokeri i tako dalje. Opet da kažem, što se tiče zakona o oružju i municiji, to je neka D kategorija, tako je zakon klasifikuje oružja i ona je potpuno dozvoljena. Vi imate, ne znam koliko je to bitno za gledaoce da znaju, ali mislim da nije loše, imate 4 kategorije oružja. Imate oružje za koje ne može da se dobije ni na koji način dozvola, to je automatsko oružje, minsko-eksplozivna sredstva i tako dalje. Imate oružje za koje može da se dobije posebna dozvola pod određenim uslovima za nošenje, uglavnom za posjedovanje. Imate 3. kategoriju u kojoj je dozvoljeno posjedovanje određenog oružja, ali morate ga prijaviti MUP-u. Imate 4. kategoriju u kojoj je dozvoljeno bez ikakve kontrole, bez ičega da imate to oružje. Znači, biber sprej i šoker potpadaju po tu 4. kategoriju. Ne trebaju vam posebni uslovi, možete ih držati u vašoj tašnici. Evo ja držim. To je najveća greška. Smem li da pokaže? Stvarno? Evo ja stvarno držim. Pazite, svi drže u tašnici i biber sprej i šoker. Zamislite da dođe do nekog napada. Pogotovo žene koje su u sport bili sa torbicama gdje ima svega i svačega. Kako ćete u tom trenutku da pronađete ono što vam treba? Samo moment. Onda ja sve vreme idem ovako. Ne, šalim se. Hoću da kažem, pričamo sad o tome. Jeste rekao advokat Radivojlić da je možda malo depresivno zvučala naša priča. Pa ne bi rekla depresivno, nego smo mnogo... Izvini, da, samo da ne ispadne da mi samo to vežbamo i da samo čekamo da nas neko napadne da budemo spremni. Da, sada ćemo pričati o tome. Jeste, ovo
je dozvoljeno? Dozvoljeno. Potpuno je dozvoljeno. Promet je dozvoljen. Prodaja je dozvoljena, kupovina je dozvoljena, posjedovanje je dozvoljeno. Naočare su također dozvoljene. Ti ćeš me braniti, ja ne. Htjela sam da pokažem da stalno mešam po pitanju toga šta ću pre izvaditi, stvarno je to problem, da, zato što mi je ovo zagrlo sprej, pa mogu ako tog napadnem nekoga, ništa od toga i tako dalje. Sad, šalu na stranu, a i dobro je malo se našaliti da ne uozbiljimo previše i da prosto ne uplašimo nekoga. Ovo je sve preventive radi, pričamo o tome, a jako je aktuelna tema da se vratimo i da malo ozbiljimo stvari. Peđa, šta konkretno imamo na... Je li to kurs samoodbrane? Dakle, traje od do, ima jedan početak i završetak, je li tako? Pazite, samoodbrana je vid sportske aktivnosti. Može da traje određeni broj časova, može da se trenira u kontinuitetu. Zato što kroz, kao što smo rekli, jačate i psihu i vaše telo, a i pazite, kad neko krene sa bilo kojom vrstom treninga, kada to uđe u krv, kada postane deo života, teško se toga odričete kasnije, pogotovo kada vidite rezultate u svemu tome. Zašto je bitan trening samoodbrane? Ne samo zbog vaše reakcije. Raste vam samopouzdanje. Vaš stav kada se negde krećete je drugačiji. To primeti čak i napadač. Lako je videti pokunjenu, uplašenu osobu i shvatiti da je laka žrtva i kad neko ima svoj stav. Ali takve najčešće i napadaju ili grešim? Evo, recite mi. Koje imaju stav? Koje imaju slab stav. Naravno, pa da, evo zato sad da relaksiramo ovu priču. Dakle, ne pričamo sada o nekim specijalcima koji sad svi treba da budemo obučeni da se branimo. Naravno, ne živimo baš u takvim uslovima da moramo uvek da budemo spremni. Ali ono što je potekst cele ove priče, dakle, da bi bili dobro generalno u životu, u svim situacijama, važno je da izgradimo to samopouzdanje, nekako o tome stalno pričamo. Da budemo dobro u svojoj koži, da hodamo uspravno i da negde budemo jaki, stameno, da živimo, da kažem, život po svoje volji. Pa naravno, to je sad taj mentalni trening, mi kada to pričamo i o samoodbrani, pričamo i o ovim vanrednim okolnostima. Dakle, jako je važno da, kad sam na početku rekla, da sami od sebe napravimo žrtvu, odnosno da budemo prijemčivi za incidente. Mi imamo u školama i u nekim sada u adolescentskom periodu decu koje su stalno izložene nasilju, koje su stalno neke žrtve i imamo one neke druge koji su stalno neki napadači. Dakle, jako je važno ne preuzimati ulogu žrtve. Dakle, ovo što si rekao, ne treba da imamo taj kako da kažem, slabašni stav, pa čak i stav tela vrlo govori o tome. Ti to znaš kao medijski čovek koliko je važno kako nastupiš i kako stojiš i kako neke stvari iznosiš. Zato imamo ovo sve u torbi, je li tako? Ne, zaista je to važno. Dakle, mi možemo da privučemo nasilnike i postoje ljudi koji su na to prijemčivi i zato oni možda treba malo više da rade na tom svom samopouzdanju i na kontrolisanju negde svojih impulsa. Jer imamo kada su životinje u pitanju, psi recimo, oni tačno osete taj strah kada čovek projektuje i napadaju. Ne napadaju sve ljude podjednako. Dakle, mi reflektujemo tu taj neki strah, tu neku zebnju, nismo sigurni da nećemo biti napadani. Imate čitavu oblast, čitavu nauku koja se bavi tim pitanjem, zove se viktimologija. To je zapravo uticaj žrtve na događaj. Da li ona doprinosi, šta je urađeno, kako i tako dalje. Naravno, ne možemo svaliti na nekoga ko trpi nasilje oko bilo čega i tako dalje. Ali kako je vaše mišljenje baš kao advokata? Da li treba žene da idu na samoodbranu? Pa gledajte, ja nisam protivnik toga da se neko naravno priprema. Ono što mislim, i to sam rekao zaista, da je fizička aktivnost svake vrste. Ja to vrlo dobro znam u mojim godinama. Vi ste mlađi pa ste sada verovatno u mnogo boljoj kondiciji, ali u svakom uzrastu, da kažem, je neophodna fizička aktivnost. I ljudi koji su celog života imali tu fizičku aktivnost zaista imaju drugačiji mentalni stav, drugačiji odnos prema stvarnosti uopšte, drugačije se bore, drugačije, naravno, sve to... I psihu su izgradili, naravno. Tako, izgradili su na određeni način. U tom svetlu ja podržavam svaku fizičku aktivnost, znači da li ćete ići na kurseve borilačkih veština, samoodbrane, ili ćete se baviti, ne znam, fudbalom s vremena na vreme, odbojkom, šta volite, trčati sa svojim drugaricama, voziti bicikl jedanput nedeljno i tako dalje. Dakle, svaka fizička
fizička aktivnost je dobra, da li se treba pripremiti. Ako se osjećate nesigurno bez biber spreja, kupite ga, on nije skup, ja mislim da je oko 1000 dinara ili ne znam, vi znate. Tako nekako. Ja sam dobila na poklon, samo da vam kažem, ali jeste tako, da. On može zaista da vam jako puno pomogne. On je dozvoljeno kao sredstvo i zaista ako vi ga raspršite prema nasilniku, završili ste veliki deo, tu nema prekoračenja, nema ničega. Nema trajnih posljedica, to treba reći, da. Tako je. Naravno, odmah prijavite sve to policiji i tako dalje da bi se procesuirao. Dobro, na svu sreću nisam još. Pitam advokata, hoće li me braniti ako pitam Peđu da li može da mi pokaže par poteza ako dođe do toga, neće. Šalimo se, naravno. Peđa, ako se ne varam, od nedavno u braku. Blago tvoje supruzinja, ne treba ni telohranitelj, ni ništa. Samo povede tebe, ni samoodbrane, ni ništa. Šta možemo sada pokažemo? Evo, ja se nudim na meni u slučaju tog neke osnovne korake samoodbrane. Jel možemo da pokažemo? Evo, ajde da vidimo sad da li ću smeti da, evo, možemo čak i ovde. Molim vas, samo budite mi tu i dobacujte mi ako nešto pogrešim. Samo budite nežni prema meni. Evo, ako moramo se okrenemo prema kameri. Kada se opasnosti u pitanju, žene znaju da odreaguju. Molim vas, Peđa, samo da se okrenemo tamo. Mislim, kad već padam, da padnem kao publici. Dobro? Pazite, žene imaju ugrađeno oružje. To su pre svega nokti. Nokti. Nemam. Živeli saloni. Ima. Opet se vraćamo na onaj refleks. Šta je jako bitno? Bez obzira koliki je napadač, evo poput mene, da li on sad, ne znam, krupan ili nije, znate šta je najveći udarac, najbolji udarac u stvari preventiva? Šamar. Aha. Koliko god da neko ima kilograma, koliko god da je neko jak, tu je centar za ravnotežu. I jedan dobar i veliki šamar u trenutku možete kako da vam... Pazite, šta je samoodbrana? Samoodbrana je ono čime kupujete vreme da pobegnete. Dobro. Ne dođete u ring sad sa nekim pa da vi ko je jači, ko nije. Ali onda recimo neki osnovni zahvati. Skoncentrišemo se na što napadač uglavnom ide. Na vrat, jer tako, hoće da obori žrtvu, da krene. Šta je ovdje najbolje uraditi? Gledajte, lakat. Lakat je isto jako dobro oružje. Aha. Trenutak. Znači ovako, capa, capa. I sljedeći pokret je opet ruka. Dobro. Koja može. Aha. Isto. Može da i šamara. Nokti. Dobro. Prsti u očima ili dupli udarac. Dobro. Na ušima ili... Dobro. Za to vam ne treba snaga. Imam potpitanja, a štikla? Je li dozvoljeno u zakonu? Štikla je uvijek dozvoljena i ono gdje su muškarci najosjetljiviji, to su genitalije. Dobro, naravno. Dobro, znači može štikla? Može štikla, može sve, ali je bitno da odreagujete u trenutku. Jer onog trenutka ako ja uhvatim i krenem, gotovo. Peđa, ovo nije baš bilo blago. Dobro, okej. Ali je bitno, zato pričamo o tom refleksu. Kad ruka krene da se ne parališete, da se ne uplašite, nego da odreagujete. Pazite, mnogo napadača će odustati čim počnete da se branite ili da vrištite. Oni koriste trenutak i koriste strah. Dobro. Ovo je najosnovnije. A koliko nam treba da dođemo i gde možemo da dođemo za kurs samoodbrane? Pa možete naći na internetu Srpska asocijacija telohranitelja, međunarodno priznata. Svaka čast. I sve je dozvoljeno u granicama. A i na poziv, evo sad smo umreženi, imate telohranitelje, imamo advokata, tako da napadači nemaju šanse. Psiholog je tu da... Nema šanse. Ja mogu samo da prenosim, jel tako, da komentarišem i sve ostalo. Hvala vam mnogo još jednom što ste bili moji gosti. Šta ćemo dalje? Neka mi kaže režija. Ja mogu da se samo pokažem ovako. Aha, sad ćemo da gledamo nešto jako zanimljivo. A ako je prošla priča bila zanimljiva za žene, ova će biti veoma zanimljiva i edukativna za vas, muškarci. Reč je o sve